Posebno zadovoljstvo što sam došao u jedna ovako, ili slobodno mogu da kažem, u najfudbalski grad u Srbiji. To ne kažem sad, to sam rekao i na prošli put kad smo imali baš ovde u ovoj sali kad sam gostovao sa Spartakom, dok sam bio trener. To sam mislio tad, sad mislim da je posebno zadovoljstvo da moje ambicije i ambicije ove naše ambiciozne i kvalitetne uprave na čelo sa predsjednikom koji su nastavili ovaj projekat od pre godinu dana i na meni je jedna, pored velikog zadovoljstva i jedna velika obaveza da nastavim tamo gde su oni stali. Se nadam lepom ofanzivnom fudbalu, jer ja mislim da ofanziva je jedino i golovi su jedino merilo i vrednost za fudbal. A pošto ovde ima publike, ja se nadam da ako bude ofanzive, ako bude dobre igre i golova, bit će još više publike i normalno sigurno da bodovni saldo neće da ostane u minus, nego bit će u plusu. Naša prva cilj sad momentalno je da od ove igrače koje imamo i ovaj naš igrački kadar sa kojim raspolažemo, da onaj kostur tima koji je bio prošle godine da ostane kompletan i da se po nekim pozicijama zasilimo, tako da napravimo jedan kvalitetan, konkurentan tim, jer jedino konkurencija može da napravi, da stvori kvalitet koja je potrebna na ovom klubu i ambicijama klubu.